A u našoj kuhinji danas pravo osveženje, kolega, novinar, pre svega roditelj, troje odrasle dece, naš Sloba Cagić danas kuva za sve ovde u studiju. I zato to i jeste muška tema, dakle, kolega, pater familias u kuhinji, nož u sigurnim rukama. Kako može jedan čika da bude osveženje? Pa zato što ćemo dobiti iskustvo. Ovo je sve prosejano kroz decenije i decenije iskustva, ovo što ćemo sad čuti. Da, iskustvo kaže sledeće. Deca vole jednostavnu hranu. Dobro. Znači, dajte im ćapčiće, pljeskavice. Ne, to je najjednostavnije, ali ako im nešto praviš, napravi im pljeku ili im napravi ćevapčiće, picu ili tako nešto. Dobro. Naravno, ovo što će da napravim neće biti ništa. Ja ne vidim ništa od toga što si nabrao, tako da taj uvod ne znam gde odlazi, ali ajde, izvoli. Ide ka cilju. Dakle, cilj je da pokušam da napravim nešto što se zove kesadilja. To je jelo iz Meksika, normalno. Vrlo jednostavno. Vrlo normalno. Vrlo jednostavno i vrlo normalno. Znači, nešto se tu radi s tortiljom, s nekim mesićima, nekim sirićem. Lepo bude onako fino ispečeno, zapečeno i jede se ovako. Sve zvuči dobro. Nema da probaš sirovo. Bile je šunka, sir. Jeste, bit će još neke tajne sastojke. Ja uvek imam tajne sastojke. I imam još nešto. Pokušat ću da napravim, ja namjerno kažem pokušat ću, pošto nisam još taj kolač pravio, pokušat ću da napravim jedan kolač sa jabukama i pudingom. Ok, inače, ako ćeš da pokušavaš, živi program je pravo mesto za to. Dakle, vi gledajte povremeno. Imaš samo jednu šansu. Nećemo samo mi ovde pokušavati i na onoj strani studija ćemo imati neki pokušaj uspešan, nadam se. Sada nešto iz Meksika. Čekaj, da, ovo nije biceps iz Meksika, ovo je biceps Slobe Cagića, ali ono što on sprema jeste zapravo tipično meksička klopa, kesadilja. Da, onako. Da, on je izvučilo meksički, ali nije bitno. Kesadilja. Kod mene sve liči na original, dakle nije baš identično. Ovo je kineski George Clooney. Da. Kesadilja se pravi malo drugačije od ovoga, ali sam je odlučio da napravim srpsku kesadilju, tako da će ona da se sastoji od ove tortilje u kojoj smo stavili prethodno blago isprženo belo meso, onako fino usitnjeno. Stavili smo... Piletinu, koristiš li čuritinu? Da, piletinu, rendanog sira i malo suve pečalice. Znaš da sam ja pica, izlazi sam moram da te pitam, koji sir je tvoj predlog, koje šunkica je tvoj predlog? Šunkica... I šta su alternative? Šunkica je zapravo suva pečalica. Dobro. Dakle, bilo koja, sad nećemo kažemo koja marka je normalno ova, ali bilo koja. Čekaj, da ne treba malo da zaljutiš, ako ćemo da idemo na meksički. Ne, ove za decu. Dobro. Ne za decu, nije dobro deci. E sad, ono što se ovdje, znači, kad bi pravio pravu kesadilju, onda bi preko ove tortilje išla još jedna, pa bi ja to kao zalepio malo prstima, ali to da neće moći, jer su ove, što kaže moj prijatelj majstor Miće, već polupečene, tako se ne bi zalepile, tako da ja to fino zatvorim. Da li je preambiciozno ovo moje očekivanje, ako te pitam, da li si sam spremao tortilje ili si ih kupio? Kupio sam, naravno. Dobro. Kupio sam, naravno, pa nije. Ovo je ono što svako dete sigurno obožava da jede. Jer je jednostavno pre svega i sadrži ove stvari koje deca vole, a nisu... Koliko se peče to, Sloba? Sad ćemo da vidimo. Da ćemo stići na kraj emisije. Da, naravno, ja mislim da otprilike oko 3 minuta po komadu. Super, bit će vremena, ali ono što je super je što je naš kolač već gotov. Da. I Sloba je izvadio iz rerne ovaj kolač da bi se ohladio, jer kada se secka vruće, onda bude zgnjeckan i ne želimo to da postignemo. Ne bude nikad. Znači, ovo je praktično već gotovo. Patišpanj je od 8... Kako ne zoveš? Je od 8 jaja, 8 kašika šećera, 8 kašika brašna. To se lepo umuti, baci u rernu na 220 stepeni 20 minuta. Za to vreme se spremaju jabuke koje se naravno iseckaju, skuvaju sa šećerom. Ubaci se puding, tako je napravljen fil. Znači, taj deo smo već uradili. Od čega je puding? Puding je od vanile. Dobro. Puding je od vanile, od ozgo je sada kakao i nešto malo ovog šećera u prahu i sad ćemo to pustiti još malo da se... I sada ćemo otpustiti Maru iz studija da ode sa ovim plehčićem i da uživa u kolaču. Šaljite nam i dalje fotografije, koristite hashtag 150 minuta.
flekavu dečicu, dečicu na igralištu, vaše recepte, šta god želite, pošto sada sve to objedinjujemo, zato što uglavnom deca klopaju, tada se najčešće i uflekaju. I evo, od Marka Koprivice smo dobili fotografiju. Kaže, dobar dan, ja sam mala flekica, mama tako dobro kuva da ja uvek prste poližem. Flekice, neka si ti nama živa i zdrava flekice i stalno tako nasmejana i uflekana ako treba. Imamo još jednu fotografiju, ona izgleda ovako. Juca Mare, 25 je ime naloga, kaže sreća, sreća, radost. Znate šta? Pa nema veće sreće i lepših fotografija koje opisuju tu istu sreću kada vidimo ovako dečicu koje se igraju. Ma umazani, isplikani. Ne samo to, nego tako sreća, smo i mi radili radost. Ništa. To su, početci šminkanja, koliko ja vidim, kod mladih dama. Ličilo je na to. Mi ćemo, naravno, između ostalog podeliti i ovo što smo napravili. Sutra će naš gost biti Željko Samardžić. Pričamo i o zaljubljivanju u najranijem dobu i otkrivanju nekih seksualnosti. Naše gošće biće Gordana Nikić i Mima Fazlagić. Sutra će biti modnih saveta i to za trudnice. Dakle, oblačit ćemo našu dragu koleginicu Ninu Kolundžiju, koja je na pragu 8. meseca trudnoće, sutra u 1. A sada čika slovine kuhinja, jednostavan kolač i kesadilje. Uhu! Prijatno, doviđenja. Ćao na sutra. Izvoli, posluži se.